Gospodine Kostiću, za sve je potrebno vreme, ništa u životu ne može preko noći. Jeste da je ovo bila dobra zamisao, jeste da se našli ljudi koji su razumeli neophodnost svega ovoga, ali sa druge strane i ledeni dani, loši vremenski uslovi uticali su da je raskrsnica, kada je u pitanju završetak radova, kasnila. Međutim, iznad svega je mnogo važnije šta dobijemo. Svakako, ja bih najpre rekao da evo radove ove izvodi Deneze koja je gradila fabriku veliku u Mišlenu, a investitor je Mišlen, odnosno Tigar Trajes. Ja pre svega želim da se zahvalim njima na donaciji gradu, a svakako bi se zahvalio i našim sugrađanima koji su imali strpljenje da je to i pored svega ovog prekoračenja vremena dobit ćemo na kraju jednu dobru raskrsnicu. Do prekoračenja, ako pričamo, došlo se iz koje kakvih razloga, na kraju ušli smo u zimsku građevinsku sezonu, asfaltne baze ne rade i evo ljudi iz Leskovca su takođe izašli iz susret, upalili su asfaltnu bazu i isporučili danas prvu količinu od nekih 60 tona asfaltne mase koja će biti ugrađena. Danas se nastavljaju radovi i očekujemo da za dva dana budu gotovi. Postavlja se ovaj habajući, odnosno noseći sloj asfalta. Sutra će glodalica skinuti deo asfaltne mase kako bismo mogli da ugradimo završni habajući sloj asfalta u debljini od 4 cm. Vrednost radova oko 6 miliona dinara. Dobijemo jednu modernu raskrsnicu, obezbeđenu svetlostom, saobraćajnom signalizacijom. Ima prostora i za kontejnere, preusmeravanja saobraćaja. Jer znate, ova je raskrsnica bila jako nebezbedna i eto, Mišlen je u svojoj nekoj nameri da poveća bezbednost u saobraćaju odlučila da uradi upravo ovu raskrsnicu na kojoj su u ranijem periodu dešavale su se zaista neke saobraćajne nezgode, sudari, udesi i tako dalje. Mislim da to neće biti dalje moguće, a svakako podsjetio bi na jednu raskrsnicu koju smo radili kod omladinskog stadiona takođe sa Mišlenom. Naravno, ovde sigurno neće biti kraj u saradnji sa ovom fabrikom. Treba reći, osim tih radova, da su ovde zamenjene i vodovodne cevi, da je tu bilo i tekućih nekih problema s obzirom na kablove, vodove i tako dalje. Svakako, ja stalno pričam da preduzeće Deneza je napravilo za 13 meseci jednu ogromnu fabriku u Tigar Tiresu, vrednu 200 i nešto miliona eura, ali su radili na ledini. Praktično imate njivu, livadu, gde nemate podzemnih instalacija, nemate nikakvih okolnosti koje mogu da budu nepredviđene. Kada uđete u realizaciju ovakvog jednog posla, gde imate podzemne instalacije, vodovodne cevi od azbesta koje pucaju na najmanji dodir, kanalizacijonu mrežu, telekomunikacijone kablove, energetske kablove i tako dalje, vidite da je rekonstrukcija ovakvog jednog objekta daleko komplikovanija nego izgradnja potpuno novog objekta. Iz tog razloga ja potpuno razumem i njih što su kasnili, jer smo naišli ovde i na azbestne cevi koje su upucale, promenili smo totalno mrežu vodovodne i kanalizacijone mreže, uveli potpuno novu elektromrežu vezano za signalizaciju ovog semafora i jedan zaista veliki obiman posao. Svakako, još jednom se zahvaljujem pre svega Mišlenu, Denezi, ljudima koji su izašli u susret sa asfaltom, masovim sugrađanima na strpljenju. Naravno, hvala za kompletno sve ono što se radilo i direkciji i lokalnoj samoupravi. Ja bih rekao na jednom pristupu, na dobroj politici i odnosima i sa Denezom i sa termoinženjerom, naravno sa Tigar Tiresom. Mi smo siromašna opština, nemamo dovoljno para i trudimo se da dođemo do bilo kakvih sredstava sa strane. Da li je to ministarstvo, prekogranična saradnja, neke donacije, na kraju trudit ćemo se da to i u narednom periodu dobijemo, jer ovo što imamo iz budžeta nije svakako dovoljno da odgovori na sve potrebe naših sugrađana. Ja to razumem, kažem, trudimo se da dođemo do dodatnih sredstava. Evo, ovo je trenutak kome prisustujemo zajedno. Prva količina asfalta će ovog trenutka biti postavljena, tako da jedna moderna raskrsnica ulazi u samu završnu fazu. Vama hvala što smo je na jedan simboličan način zajedno obeležili. Hvala vama, ovo je početak radova za 2-3 dana. Nadam se da će biti sve završeno, pa ćemo onda vidjeti kako će sve funkcionisati. A i Bog nam je pomogao. Svakako. Bog pomaže dobro. Naravno. Hvala vam mnogo. Hvala, prijatno.